za 2 godine prava državna matura koja će se sprovesti na nivou čitave zemlje. Upravo je cilj svih ovih probnih matura da se ispita kvalitet testova, vremena potrebnog za izradu testova, ali im bi akcenat i na toj proceduri, kako što baš sam malo pre rekla, jako je složena, pa i akcenat na toj proceduri da se vide sve dobre strane, ali pre svega oni nedostaci koje treba za te 2 godine otkloniti kako bi ona prava matura tekla bez bilo kakvih problema.